Dobar dan, dragi prijatelji. Evo i dalje zaglavljeni u gužvi preko mosta, ali sad smo mu se već približili. Vjerovatno je bio neki udes, pošto sam video i kola policije, a čini mi se i hitne pomoći da su, nadam se da nije ništa ozbiljno, naravno. Ali evo, vidjet ćemo sad. Ovo je problem, pošto ta jedna jedina saobraćajnica koja stvarno funkcioniše, kad funkcioniše, i kad nije onaj totalni špijal, ali evo sad vidim da je ovdje na izlazu u Kneza Miloša, je katastrofalna situacija. Gužva je već ovdje od skretanja. Pa dobro, petak je, mada. Dobro, ajde dok se vozimo ovako u, što se kaže, u ovoj gužvi. Jedna interesantna informacija koju sam pronašao, na današnji dan, 1596. godine, je japanski šogun Hideyoshi zabranio hrišćanstvo u Japanu. Tu je katoličanstvo već krenulo polako da se širi, međutim, sad tu je bilo vrlo diskutabilno, taj odnos Japana i Zapada je uvek bio problematičan. Zato što je Japan bio to, da kažem, izolovana ostrvska zemlja, prilično agresivna prema susednoj Kini i Koreji, naročito. Ne zna se da li su bili gori prema Kinezima ili Koreancima. I sad, pošto su oni brojna nacija, na malom relativno prostoru žive, na tim ostrovima, japanskim, oni su na neki način imali vojničku superiornost u odnosu na Kineze koji su živjeli, jesu oni bili možda brojniji, ali su živjeli mnogo raštrkanije na mnogo većoj površini. I onda je Japancima kad žele da naprave zločinački poduhvat, da kažemo osvajački, onda im je bilo relativno lako jer su oni onda s tom vojskom koju okupe išli i ono selo po selo, grad po grad osvajali. Kina je bila toliko raštrkana da nije, naravno, u to vreme komunikacija problematičnih i tako dalje. Evo, vamo se malo već vidi Beograd na vodi kako će da izgleda kula. Već je počela da se stakli na nekim delovima. Znači, dok su ti kineski vladari koji su imali inače problema da centralizuju vlast, dok su oni pokušali da okupe neku vojsku, ne bili se odbranili, Japanci su već zašli duboko u teritoriju njihovu. Slično je bilo i sa Korejom, ali ne baš isto. Koreanci su se brže organizovali, oni žive na još manjoj teritoriji. Daleko su se brže organizovali. Inače, južnih Koreanaca ima nekih 50-60 miliona, a žive na teritoriji istoj kao što je teritorija Srbije. Pa sad možete misliti, znači, nas ima ovdje koliko, jedva da se skupimo za 8 miliona, njih na istoj toj teritoriji ima 50-60 miliona. I još 23 miliona severno, ili 23 do 30 miliona severno Koreanaca. Ozbiljna nacija, u principu, samo kad se jednog dana budu spojili, bit će brutalni. Mislim, tu naciju ja malo više sad izučavam iz poslovnih razloga. E sad da se vratimo Japancima, taj šogun japanski ne samo što je zabranio hrišćanstvo, odnosno u tom konkretnom slučaju to je bilo katoličanstvo, već je naredio i da se pogubi 26 osoba koje su primile katoličku veru u Japanu, znači Japanaca. I to je bilo na neki način početak tog mučeništva japanskih katolika. Inače je tu vrlo interesantna situacija što se tiče religija u tom delu sveta. Ja sam tu imao malo drugačije mišljenje. Međutim, mislim, nisam mnogo se ranije time bavio, pa sam onako malo... Međutim, sad kako više izučavam, recimo kod Korejaca, oni nemaju dominantnu veru. Što je sad u neku ruku i dobro... U neku ruku, šta znam, što bi rekla ono... Sine, jesi ti drogiraš? Pa u neku ruku da, u neku ruku ne. Da li je dobro, da li nije, znači tu oni imaju te, da kažem, budiste, imaju po 20 i nešto procenata katolika i protestanata, imaju dosta ateista,
ali sve to prilično izmešano i onda iz tog razloga, ja mislim, su kod njih sekte inače dosta jake. Sekte koje propagiraju da neku religiju, ali su u stvari priča za sebe, ajde ja to tako više gledam. Uspevaju onda da okupe to, da kažem, stado koje je, što se tiče, nije ujedinjeno religijski, nego je prilično raznorodno. I onda se oni, ti sektaši, lako, mislim, mnogo lakše dolaze do, da kažem, žrtava, odnosno sledbenika. I to je, ako ste se sećate, na početku pandemije koronavirusa u Koreji je bilo vrlo malo slučajeva, međutim onda se desilo da je odjednom skočio broj, a to je sve zato što je upravo taj neki vođa neke sekte okupio 1000 ljudi na nekom besedništvu ili već tom propagiranju te njegove sekte i tu se praktično 1000 ljudi na jednom mestu zarazilo i onda su oni mukomučili da suzbiju to žarište, da onda sad kontakte odatle i tako dalje i tako dalje. Nisu oni možda toliko bili agresivni u tom suzbijanju kao Kinezi koji odmah zatvore ceo grad, nema ulaska, nema izlaska. To su vjerojatno kao one slike iz američkih filmova sa tim nekim bolestima kad nacionalna garda dođe i zatvori grad i nema ni ulaska, ni izlaska, osim ljudi u skafanderima i tako dalje i tako dalje. Mislim, koji su dovedeni da istraže to ili šta god. Tako da, ali ipak su Koreanci dosta dobro to suzbili i ne znam koliko vas zna, oni su u saradnji sa jednim američkim institutom razvili tu jednu vakcinu koja sad malo kasni za ovim trenutno, da kažem, aktualnim vakcinama, AstraZeneca, BioNTech i Pfizer, odnosno Pfizer, pa kineska, i Sputnik V, koga sam preskočio, Oxfordska, šta sam već preskočio, ne znam i sam. Ova vakcina se zove Novavax i radit će jedna kineska, korejska fabrika, u saradnji, kažem, sa opet nekim američkim institutom, u stvari sa još jednim korejskim institutom, onako je malo multinacionalni projekat. Neki doktori s kojima sam ja pričao se dosta uzdaju u tu vakcinu. Čak i jedan konkretno meni je rekao, s obzirom da si preležao, mislim da bi imalo smisla da sačekaš tu vakcinu. E sad, kad će ona doći, da li će se ikad registrovati u Srbiji, mislim, to je sad sve... Vrlo je nezgodna odluka generalno, ali ajde da ne pričam o tome. Tu mora svako da donese odluku za sebe na bazi raspoloživih informacija. Ne želim nikome da savjetujem, nisam ni ja pametan, da budem iskren. Kad sam se zarazio, drago mi je bilo što sam se zarazio, jer kao znao sam da ću steći neki imunitet, da ne živim više u tom nekom strahu. Mada dobro, nisam ja baš bio toliko paničan. Naprotiv, čak sam, može se reći, da sam bio ispod, mislim, što se tiče opuštenosti po pitanju toga, iznad proseka, a što se tiče panike, znatno ispod proseka. Ali dobro. Eto, malo smo, ja sad kako sve više istražujem Aziju, Koreju naročito, ali generalno Aziju, ranije sam više, mi je bila interesantna Kina, pa u jednom periodu, naravno, Japan. Imam kod kuće one samurajske mačeve, katane, odnosno katana je onaj najveći, a ovi drugi su drugačije zovu, čak sam sad i pozaboravio, ali lep su mi ukras, što se kaže, u kući. Mnogo to lepo izgleda, taj japanska tradicija pravljenja tih katana, to je stvarno fantastično. Tako da, eto, toliko bih onda ja za sad, pa se čujemo uskoro ponovo. Veliki pozdrav!